Mlada ekipa ljudi već nekoliko dana iza ovih vrata snima film Po suncu hoda. Mi smo zavirili kako bismo vama preneli atmosferu i kako bismo ujedno razgovarali sa rediteljem Stefanom Krasićem i glumicom Snežanom Petrović. Glavna glumica je Snežana Petrović iz Niškog narodnog pozorišta. Meni je čast da je ona pristala da igra i stvarno imamo divno iskustvo već ovo je od ranih nekih projekata, ali ovo je sad prvi put na filmu, tako da ono uživamo radeći i unosi najlepše stvari što unosi takvu pozitivnu energiju da bukvalno je sad super na setu, ona odlična atmosfera. Da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što radim sa Stefanom Krasićem, jer sam ga upoznala kada smo radili predstavu Mesec dana na selu i on je asistirao Sergeju, reditelju iz Rusije. I kada je upisao režiju, ja sam bila jako srećna, znam koliko mu je to značilo i uvek sam pričala sa njim da ćemo jednog dana raditi i evo došao je taj dan. Tako da sam stvarno srećna i mogu vam reći da uživam ovde sa mladim ljudima, da me paze, neguju i prosto rediteljski sam, što se svega tiče, što se tiče moje uloge, vrlo sam pripremljena sa njegove strane i tako da mi je mnogo lako raditi, stvarno, sa uživanjem, bez obzira što radimo dugo, možda radimo od ujutru do ujutru, što se kaže, ali nije teško, zato što je sve organizovano jako dobro i sve funkcioniše u jednoj toploj atmosferi, jer su svi ljudi divni ovde iz ove ekipe i ja sam presrećna, stvarno. Ekipa je, dakle, jednim delom Prinčevi patroni, drugi deo ekipe su kolege, mi smo studentski film u pitanju, studenti Akademije umetnosti. Šta je ono što razlikuje glumu na sceni pozorišta od glume pred okom kamere? Pa velika je razlika zato što ovdje možemo da vratimo, a kada krene predstava onda prosto ne može da se vrati, jer je jednostavno to živ organizam i kako je krenulo tako ide do kraja. Malo je napornije jer mogu se vraćaju dublji neki više puta, ali u principu su različit pristup glumi i pozorište i film je za mene vrlo onako interesantno raditi, znači i na filmu i u pozorištu. Prosto ne bih nekako da spajem jer su različiti pristupi, ali su i izazovi jedno i drugo. Sjajan mlad reditelj. I ovo je sjajna glumica. Mlada, vidite. Ima 30 godina. A igra i mog sina. To je malo greška rediteljska.